I onda dolazimo 2001. godine gde se donosi ovaj nesretni zakon o privatizaciji koji je doveo do toga rasprodaje kompletne imovine putem tendera, aukcije i sve ostalo. I sada u tom takvom zakonu piše da će nakon završetka privatizacije 15% imovine da pripadne građanima Srbije. Znači u takvom zakonu iz 2001. godine. A onda se pojavljuje ministar Dinkić i koji čak bez dogovora sa koalicijanim partnerima, imamo proverene informacije, solirajući izađe sam i iznese i ideju, odnosno kako treba da se izvrši podela besplatnih akcija i dovede do prosto šoka u javnosti, jer niti je stručna javnost uopšte raspravljala o tome i taj njegov predlog je loš. Zašto je loš predlog, a zašto je dobar predlog zakona koji sam ja predložio i čitav tim stručnjaka koje ja zastupam. Znači, ovaj Dinkićev predlog zakona, najjednostavnije ću govoriti. Znači sledeće, znači po zakonu svi ćemo dobiti akcije, 4 miliona građana Srbije i više dobit ćemo akcije, ali taj zakon ne valja zbog sledećeg. Zato što onaj koji ima 18 godina i onaj koji ima 40 godina radnog staža, potom treba da dobiju istu akciju. To je van pameti. A s druge strane i van zakona iz 2001. godine da je rečeno da će se akcije dobijati po godinama radnog staža. To mora da bude kriterijum, po godinama radnog staža. I sad zamislite apsurd. Neko zbog ubistva leži u zatvoru 30 godina, a neko radi 35 godina i dobiju istu akciju. To je van pameti. Znači, to je jednostavno van pameti. I mi izazivamo ministra da izađe na TV duel i da idemo tačku po tačku. Dalje. Nije normalno da vi ima još 589 preduzeća, javnih preduzeća, javno-komunalnih preduzeća. I vi sad iznesete 6 preduzeća, ovih 6, Telekom, NIS, EPS i tako dalje. I kažete, evo sad će tu 4 miliona građana će upisati akcije u tih 6 preduzeća. Ja vam postavljam pitanje, a šta sa ovih 589 još preduzeća, odnosno 583 preduzeća? Da li to znači, kada se bude privatizovalo komunalno u Vršcu, da će naš 4 miliona građana svi u Vršac da upišemo akcije, pa da kada se bude u Blacu komunalno privatizovalo, naš 4 miliona ćemo trčimo u Blace, da, pa to je van pameti, tehnički neizvodljivo i zbog toga ću ja reći kakav je moj predlog zakona. Zatim, nije pošteno da oni ljudi koji su upisali 15 godina u svojim firmama, 20 godina, 5 godina radnog staža, a radili su do 35 godina, ne dobiju razliku. Nije pošteno da oni ne dobiju razliku. Zašto bi zakon dozvolio da neko upiše 35 godina, a neko ko ima 35 godina, a upisao samo 10 godina ili 15, ne može tu razliku da ostvari. Dalje, nije pošteno da privatizacioni registar, u kome već postoji po nekima 260 miliona evra, nije pošteno da to se uzme i sa 4 miliona svako dobije po 60 evra. Niti će onoga spasiti, sem pijanica, skitnica i narkomana, 60 evra će mu produžiti jedan dan, dozu, dva, da može da kao doživi neki boljitak, ali po mom mišljenju 99% građana Srbije sa tih 60 evra ništa neće moći da uradi. A vrlo je opasno u procesu privatizacije kada vi, to su one firme koje su bile na tenderu, kada vi date i tu mogućnost da većinski vlasnik kupi, tada dovodite u opasnu poziciju manjinske akcionare u tim firmama. Šta je moj predlog? Kakav zakon treba da ide? I evo ja ću sada da ga najkraće moguće izložim. Moj predlog je sledeći. Da se izvrši privatizacija u roku 90 dana svih javnih preduzeća, javno-komunalnih preduzeća i podeli besplatne akcije u roku 90 dana. Kako? Prvo, država mora da odredi koje su strateške grane u kojima ona hoće da ima 51% vlasništva. Da napomenem vaše gledaoce da je Telenor, koji je kupio našu mobilnu telefoniju 063, 53,85% je vlasnik Telenora Norveška država. Ako je Norveška država vlasnik, većinski vlasnik u Telenoru, pa kakva je to onda privatizacija? Znači, mi postajemo vlasnici Norveške države. Znači, ako je dobra privatizacija, pa zašto Norveška država ne izvrši tu privatizaciju? Ili Grčka država privatizuje šećeranu tako što uzmu na tenderu šećeranu, postaju većinski vlasnici, a većinski vlasnik te šećerane je država. Mi se zalažemo za sledeće, da 51% strateških grana ostane u državnom vlasništvu trajno. Znači,
ali da se javno komunalna preduzeća po lokalu, da tu može do 25% da bude vrednost lokalne samouprave. Znači, opština hoće u svojoj, recimo, u svom komunalnom preduzeću da ima 25%. Više od toga joj nije potrebno, zato što smatra da ostalo je urađeno samo doprinosima i da to treba da pripadne radnicima. Znači, 25 do 51% u državnom vlasništu. 15% treba da dobiju svi građani Srbije, računajući i sve one koji žive u inostranstvu, koji imaju državljanstvo, ali po principu da, znači, tih 15% znači se prenese u nacionalni investicioni fond. Znači, šta je ideja? Da ne dobije građanin samo akciju EPS-a, NIS-a, nego će građanin dobiti korpu akcija svih preduzeća u Srbiji koje se privatizuju, i kad se podeli prosek, on će dobiti akcije od tog investicionog fonda. Time bi dobili jedan najjači investicioni fond u jugoistočnoj Evropi, koji bi odjedanputa imao na strani pasive 4,5 do 5 miliona građana, to bi bio privatni fond, a sa druge strane bi imali 1000 preduzeća koje bi bile u tom fondu, gde bi taj fond imao 15% akcija. I automatski za 90 dana sva preduzeća, javna preduzeća, javno-komunalna preduzeća u Srbiji dobijaju 15% privatnog kapitala. Dalje, zaposleni u preduzećima, ovim javnim preduzećima, javno-komunalnim, predlažemo da dobiju od 5 do 15%. 5% u velikim sistemima, EPS, NIS i Telekom i tako dalje, 15% u ovim manjim sistemima. Na taj način smo, znači, namirili sve građane Srbije i sve zaposlene. E sad, ostatak, ako je 51 do 100, ostalo je još 19%. Mi predlažemo da tih 19 ili, znači, 29%, sve u zavisnosti da li je 5 ili 15%, da se izađe na berzu u inicijalnoj ponudi, da se ponudi građanima Srbije na sledeći način. Recimo, Telekom. Da građani Srbije dobiju pravo, slažemo se da to bude do 5000 evra, to se slažemo. Znači, da svi građani Srbije mogu da uplate od 1 evro do 5000 evra da postanu vlasnici. Pošto su građani Srbije od 2001. do 2007. godine odneli u strane banke 4,7 milijardi evra, i oni su mogli da kupe dva puta sva preduzeća u Srbiji koje su se privatizovala, mi se nadamo da će građani izvlačiti pare iz banaka, izvlačiti pare iz slamarica i kupovati akcije vrednih firmi. 96. godine su mene hrvatski političari u Budimpešti kontaktirali oko tome kako bi trebalo da se privatizuju ta njihova javna preduzeća. Ja sam izneo sličan model i oni su sad Hrvatski Telekom izneli na berzu 35% akcija i 356.000 građana Hrvatske od kuće donelo novac i kupilo akcije. Znači, to bi se ovde ponudilo građanima, ali na sledeći način. Da oni, uveli smo i taj jedan model. Znači, oni koji su sve vreme imali platu manju od proseka, republičkog proseka, znači i penziju manju od republičkog proseka, imaju pravo 10% privilegije u kupovini akcija. Znači, na 5000 evra, ako hoće da kupe, oni bi dobili akcije za 5000 evra, a dali bi 4500 evra, znači to je tih 10% što bi ih država častila zato što su oni ispod proseka sve vreme bili, znači na taj način se vodi računa o socijalnim elementima. Šta se dobije znači podela bi bila, ako građani kupe čitav procenat akcija, završena je privatizacija. Ako ne, onda iza toga ide, znači, podela ponuda pravnim licima, ako ne svetskoj berzi. Šta se na ovaj način dobija? Na ovaj način se dobija moderna kompanija, štiti se nacionalni interes, štiti se državni interes, građani svi dobijaju akcije, sva javna preduzeća se odjednom privatizuju i ono što je važno, nema mogućnosti političkog više uticaja, jer 51% kapitala će biti pod kontrolom države, znači politike, ali će 49% kapitala biti pod kontrolom privatnika. Sa zakonom o privrednim društvima uvek se može stopirati da političari ne dovode na čelo svoje političke sledbenike, nego da tu dođu najbolji menadžeri.